Izašli su kalendari za oktobar i ono što je posebno iznenadilo baštovane jeste da sam uključila ozimnu setvu. Zbog ozimne setve snimljena je lekcija 9. Ono što ih je posebno iznenadilo je da u okviru ozimne setve imamo i program ozime setve, zone brzog uzgoja za rano proleće, dakle rano prolećne zone dinamika 7. Svi oni koji prate program znaju zapravo o čemu se radi. Za one koji ne prate program, pojasnit ću koje kulture ulaze u sastav brzog uzgoja i pojasnit ću zašto radimo baš ozimnu setvu, koji su benefiti takve setve i sadnje i na kojoj poziciji ćete to postaviti u svojoj bašti. Da biste razumeli priču o brzom uzgoju, potrebno je da pogledate epizodu Biljke kratke i duge vegetacije, zapravo da se vratite na sve one epizode koje su vezane za sistem brzog uzgoja. Postoje kulture koje ulaze u sastav brzog uzgoja, to su kulture kratke vegetacije koje još u ovom programu i ovom sistemu kombinovanja biljaka zovemo čuvarima mesta za glavne kulture. Te kulture su grašak, rukola, spanać, rotkvice, luk za mladu berbu, matovilac i salata. Ono što razlikuje rano prolećni brzi uzgoj od ozime setve rano prolećnog brzog uzgoja jeste što ovde nipošto ne možemo uključiti rotkvice kao čuvare mesta, jer rotkvice ne mogu da podnesu visoke temperature. Dakle, u toj hibernaciji mi ćemo rotkvice izgubiti. Sve ostale kulture koje sada posejemo u određenom roku će dostići svoj rast nakon toga kada porastu recimo grašak 10 cm, spanać, rukola, salata će ostati u nekih 5 cm, ulaze u proces hibernacije, odnosno to je biljno spavanje. Nakon toga se bude u rano proleće i u rano proleće već imate posejan brzi uzgoj. Koja je korist, odnosno benefit od postavke ozimog rano prolećnog brzog uzgoja? Mislim, to vrlo čudno zvuči, ali je najvažnija stvar da mi sada radimo setvu rano prolećne zone. Benefit je višestruk. Kao prvo, obavili ste setvu. U rano proleće često se dešava da ne možemo da postavimo neke kulture, da nam je pao sneg, da imamo veliku varijaciju u količini padavina, u tim visinama temperature, nekada je niska, nekada je visoka i zaista imamo čak i nepovoljne uslove za setvu i sadnju. Sada, kada imamo odlične uslove za setvu tih kultura, mi smo svoju setvu završili. To je prvi benefit. Drugi benefit je da su te kulture dobro ukorenjene, samim tim mnogo otpornije za narednu sezonu i otpornije su na udar predatora. Setite se da li ste brali veliku količinu spanaća iz prolećne setve. Većina nije, zato što je spanać otišao odmah u cvet. Spanać je otišao u cvet zato što je naletao prvo na buhače kao mali, oni su ga oštetili. Nakon toga su naglo skočile temperature i tako poremećen ili spanać pod stresom odmah je procvetao i kao mali. Većina se žalila da nije imala obilnu berbu. Spanać iz ozime setve brže dospeva za berbu. Odmah čim su optimalni uslovi za njega počinje da raste, daje listove. Nije zanimljiv predatorima, naročito buhačima, jer buhači vole onako mlade, mekane listove i to se zapravo odnosi na sve kulture iz zone brzog uzgoja. Buhači jako vole i rukulu i spanać. I ono što je najveći benefit svega ovoga, mesec dana ranije imate berbu. Samim tim možete da obavite drugačiju smenu kultura. Dakle, možete kompletnu majsku presadu da postavite, pa čak i za graška koji je sastavni deo zone brzog uzgoja i koga ćemo sejati sada. I nakon toga imate još jednu smenu kultura u sezoni. Dakle, sa jedne gredice berete do 30% više kultura. Ja ću vam za sve ovo pokloniti analizu, ona je sastavni deo i lekcije 9, ali svi vi koji pratite sada ovu epizodu moći ćete da prođete sa mnom analizu i smenu kultura u okviru same te gredice. Na taj način ćete sami videti koliki je zapravo benefit. Kada je izbor sorti u pitanju, bilo koja rukola iz apoteke, uglavnom imate standard sorte koje se mogu umnožavati, odnosno od koje možete uzeti seme. Evo, ja sam izabrala ovu sortu. Spanać Matador, on će procvetati i daće vam seme narednoj sezoni.
kada je u pitanju salata, direktna setva Nansen Kristalka Merlot ili možete da ubacite sadnice na mesto gde ide salata, one će vas dočekati u narednoj sezoni. Kada je u pitanju grašak, ja ću baciti Metro, u pitanju je šećerac koji zaista brzo dospeva. Za berbu vi možete bukvalno bilo koju sortu graška, recimo imali smo problem sa telefonom i taj telefon nije imao dobru klijavost. U ovoj sezoni pokušajte, možda će preko zime bolje klijati, ali ono što je ključno kod setve i sadnje, morate ubaciti 20% više semena kod ozime setve nego kod prolećne setve zbog potencijalne krađe od strane predatora, zbog potencijalno loše klijavosti ili eventualno loših uslova na koje će naleteti ova semena. Ako imate sadnice salate, njih možete slobodno ubaciti na mesto gde je po analizi predviđena salata i oko salate samo u gnezda postavite mladi luk. Ovde ide isključivo luk za mladu berbu, zato što je čuvar mesta glavnim kulturama. Luk možete da sadite u tunele i gnezda. Uvek predlažem gnezda koja se lakše pune. Gnezda se vrlo jednostavno postavljaju, prečnik nekih 10 cm, dubina 5 cm. Napunite ga zemljom, zalijete, odnosno mešavina zemlja, kompost, đubrivo, ubockate luk, da vam tu stane nekih 5, 6, recimo do 10 lučica i nakon toga samo izvadite bunt mladog luka. I na taj način vi ste iskoristili prostor i već sada unapred obavili setvu mladog luka. Ne savetujem ljubičasti luk, savetujem isključivo žute sorte luka. Dakle, ne srebrnac, ne ljubičasti luk, jer oni se pokažu kao vrlo slabi, tanki i nežni u narednoj sezoni. Isključivo žute sorte luka za ozimu sadnju. Kao što sam rekla, poklonit ću vam analizu za ozimu setvu rano-prolećne zone, dinamika 7 i ovo ćemo svi zajedno da postavimo, nadam se da ćemo svi zajedno. Imaćete i u čitaonici postavljenu ovu analizu koja je već spremna. Ovde je jako bitno da obratite pažnju na kombinacije. Prvo se postavljaju glavne kulture. Kroz niz lekcija učila sam vas kako da radite ove kombinacije. Dakle, vi prvo u ovoj igri šaha iskombinujete glavne kulture. Glavne kulture su nam u prolećno-letnjoj zoni, jer iza radna prolećna zona uglavnom ide prolećno-letnja zona. Takva je smena kultura. Dakle, ja sam ovdje izabrala kombinaciju paradajz, niska boranja, cvekla, kele, raba, paprika. Jako dobro, zato što iza tih kultura imam ponovo smenu kultura. Dakle, dinamika 7 je na čitavoj ovoj gredici. Spanać i mladi luk su čuvari mesta paradajzu. Zašto je ta kombinacija upravo takva? Zato što se obe kulture čupaju. Dakle, ne režu se, nego se čupaju i na taj način oslobađaju mesto za paradajz. Hipotetički i spanać i mladi luk mogu ostati na gredici onog momenta kada treba da presadimo paradajze. Vrlo jednostavno, samo na metar iščupate i mladi luk i spanać i oslobodite mesto za paradajz. Ista je situacija i ispred niske boranije. Salata i mladi luk imaju isti status kao i spanać i mladi luk, dakle obe kulture se čupaju i na taj način oslobađaju prostor za nisku boraniju. Hipotetički 1. maja treba da ubacimo seme niske boranije, to je taj kao drugi turnus. Na 30 cm samo iščupamo salatu i mladi luk, pojedemo to i oslobodimo za seme niske boranije. Sad ovdje je malo drugačija situacija jer rukula se reže i uglavnom ostaje u sistemu zaštite na gredici, zato je važno da je posejete u gnezda. Vidite, ovdje su obeležena gnezda, jer između gnezda ćemo lako i kasnije ubaciti sadnice cvekle. Ova rukula će ostati na gredici onog momenta kada mi ubacujemo sadnice cvekle. Mladi luk ne računam, on svakako odavde odlazi. Mladi luk i grašak čuvari su mesta kelerabi zajedno, a grašak, 2 reda graška, čuvari su mesta paprikama. Ovdje paprika dolazi u obzir samo onda ako ubacimo ovdje recimo seme čudo Amerike, mali provansalac, rondo, dakle neka niska sorta. Ja ću da ubacim Metro, to je moj plan, da ubacim šećerac, tako da će on vrlo brzo završiti vegetaciju, vrlo je kratke vegetacije, tako da ću moći iza njega da ubacim paprike. Ja sam sa ove pozicije skinula grašak onda kada se u regularnom roku sade paprike. Dakle, sada kad vam je ovo jasno, mi ćemo ovo da postavimo
kako bi to čuvalo mesta za ovu priču. Ja sam ovdje obeležila i smenu kulture iza. Dakle, iza paradajza, vraćam vas na epizodu udruženja vegetacije, duga vegetacija, sada završava i oslobađa prostor za recimo beli luk koji se glaviči, to možda bude i crni luk koji se glaviči. Sada taj beli luk, sad ulazimo u narednu sezonu, tu ostaje do jula naredne sezone i iza njega ide niska boranija. Niska boranija u ovoj sezoni, odnosno već u tekućoj sezoni, recimo od samog proleća, ima smenu kulturu, u pitanju su kupusarice. Cvekla prelaze u salatu, kelerabov nisku boraniju, a opet paprike kao duga vegetacija, ista priča gore, prelaze u beli luk. Dakle, mi smo sad već došli do 2026. godine ovde. Iza belog luka, kao što se reka, niska boranija u 2026. Iza belog luka visoka boranija u 2026. Dakle, ja sam prošla čitavu sezonu. Uglavnom, najvažnija stvar jeste da znate cilj na ovoj gredici i da sada, ako postavite ozimu setvu ranoprolećne zone sada, vi sve ovo možete da uberete sa jedne gredice. Prednost postavke ranoprolećne zone sada je upravo mnogo veća berba i više turnusa sa iste gredice. Sada je važno da dobro pozicioniramo ovaj ranoprolećni brzi uzgoj koji sada postavljamo. Sve ovo što vidite ovde je zimska zona. Svi baštovani koji su ovde s projektima, pa i ja, imamo u okviru zimske zone ugrađen ranoprolećnu zonu, pa čak i ranoprolećna zona brzog uzgoja. Svi vi koji ste s projektima to znate. Na ovoj poziciji će biti beli luk sa graškom, tako da je grašak kao deo te ranoprolećne zone tu uključen. Sam beli luk je deo ranoprolećne zone, ali sada ne pričamo o tome. Sada pričamo gde ćemo pozicionirati taj ranoprolećni brzi uzgoj, jer ga i ja lično moram postaviti sada. Ja vam predlažem da iskoristite ili mesta gde je bio krompir. Ja ću recimo iskoristiti ovaj permamodel. U pitanju je krompir u permamodelu, jer je davno izvađen krompir. Imao je permamodel vremena da se razgrađuje. Vi možete da iskoristite recimo zonu pinciranja. Sada kada skinete zonu pinciranja, vi možete tu da postavite svoju ranoprolećnu zonu. Zašto ja biram tu poziciju? Zato što je ovo zimska zona. U okviru zimske zone ja sam ugradila ranoprolećnu zonu i moja ranoprolećna zona širi se upravo na ovoj poziciji. Ovde će ostati krompir kao kasnoprolećna zona i na ovom mestu, jer krompir sadimo više godina na istom mestu, ali ove dva permamodela mi idu kao dodatak za ranoprolećnu zonu i ranoprolećna zona se nastavlja ovde gde je zapravo po smeni kulture i isplanirana. Zato se na ovoj poziciji nalazi beli luk. Dakle, vaša pozicija treba da bude ono mesto koje je prvo dobro humificirano sada, drugo koje ćete združiti uz svoju ranoprolećnu zonu. A da biste znali kada ovo postavljate, pogledajte naš kalendar za oktobar. To je sve od mene u ovoj epizodi. Ja ću samo za kraj da vas podsjetim da se prijavite na naš nedeljnik. Nedeljnik Trag biljke je potpuno besplatan. Na maili ćete dobiti nešto kao časopis. Radimo na pripremi tog časopisa gde ćete biti obavešteni o svim aktualnim temama vezano za baštovanstvo. Nedeljnik ćete početi da dobijate kada napunimo određeni broj mailova u našem inboxu, zato što se ne može čitati retroaktivno i dajemo šansu svima vama da se dodatno prijavite kako biste na vreme dobili naš prvi nedeljnik.